Jesi živ? Nikad življi. Jel ti se smirio proljev? Jesam ti rekao da ćeš biti ćelav? Jesi palio kruh za golubove? Nisam. Ja izjedem bez kruha. Zaboravio to. Vidi ga. Rene Bitarajac. Nekad si vozio motore, sa tebe voze u kolicima. A ti nekad vodio miniju... Naša. A sad tebe vode na pišanje. Jesi živ? Nikad življi. Da mi se još malo vratiti u mladost, samo jednom. Na koji ćeš? Da mi je još jednom odvodit noć gutača, reklama. Pa jel hoćeš? A kako? Pokojni Luka me naučio trikovima. Šta je pokojni? Nije. Kakvim? Trikovima. Eto. Abraka dabraka.